Dobrodošli na moj kanal. U ovom kratkom videu želim da ti osvjestim nešto što ti verujem nikada nije palo na pamet. Svi znamo da ono kada voliš nekog da si potpuno lud, ne možeš bez te osobe. Ono što ne znamo je da to nije ljubav. Da bi živeo pravu ljubav ti moraš da se dovedeš u red. Treba da budeš postojan, iskren, otvoren, stabilan, ostvaren, da živiš sebe, da živiš iz duše. To znači da budeš ljubav. Jedino tako možeš biti u isto vreme i zaljubljen i živeti ljubav. Jer prava ljubav najpred podrazumeva humanost, napredak, ona je konstruktivna, a ne destruktivna, nazadovanje, strasti, ludila. Tako da je za zaljubljenost i pravu ljubav potreban pravi rad na sebi. Ako ti ovo kliknulo, zaprati kanal za dalji rast i razvoj. Za sva pitanja imaš komentare, a ako si spreman za pravu akciju, pogledaj link u opisu videa. Idemo!